Kako je omiljena? Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro, dobro večer. Dobro jutro svima. Noć, šta god. Jel dobro? Jel ti je dobro počela? Meni da. Ovim izborom? Meni da. Mnogo bolji izbor nego prethodne nedelje i tekako. Meni je drago. Meni se ova djevojka kroz zadnji par dana počela sviđat. Opa, mile! Mišljenje o njoj sam mnogo promijenio. Na početku mi je bila samo paglu i bila je, sve bi uradila zarad tog prvog mjesta na početku realitija. Prijetno ni danas smo malo popričali, par puta sjeli sami i ti razgovori su mi nevjerovatno puno prijali. Iznenadio sam se, znači, s tim razgovorima. I mislim da je to negdje ono bilo obostrano, mada sad mislim da se samo ona meni sviđa, da se ja njoj ne sviđam, da će mi mnogo teško biti da budem s njom. Sad sam ozbiljan, nisam ironičan, ako neko misli da sam ironičan. Kroz njen odnos s matorom se mnogo promijenila, sad je naučila i poštovat neke stvari, cijenit neke stvari. Za razliku od nekih djevojaka gdje je Anita bila na početku takva, sad je za razliku od njih mnogo drugačija i to mi se baš sviđa. Znači ti otvoreno kažeš, ne ironično da ti se Anita sviđa. Ne ironično, stvarno. A planiraš da je osvojaš? Da. Jo, Bože gospode. Sad imaš idealnu priliku. Da, Bilalu, da ali znaš šta je problem? U roku od 0-24 sata trebaju podmoranje da se svide bar dve devojke i konstantno priča na tu temu. Ja ne znam, je se tvoj reality zasniva na tome da konstantno mora da se sviđa neka treba, devojka i to. Ili možeš da budeš to ono što jesi. Podozni kisi se onda kad treba priča sebe sutnje koji zavljeni. I možeš malo priča da pokaz neke stvari. Ne, to je moja lična relacija sa njim. To hoću ja kažem. Pusti ljude. Da, ovo je Brandon, ovo je Brandon. Što se ložice, je li jebače na baterije? Što se ložice? Kako jebač na baterije? Ja ne jebem u realitiju. Ovo je Brandon u pravu. Ne, to si u pravu. Moj lični doživljaj tebe danas. U pravu se. Dobro, lepo te pitao. Kako mi da ti verujemo da ti pričaš istinu? U pravu je 100%. Kako je moguće da ti se ne sviđa devojka s kojom imaš seksa da ti se sviđa Anita? Objasni nam samo. Pa mislim da su svi u životu imali neke odnose s nekim djevojkama, da to ne mora samo biti sviđanje. Može biti strast. Da. Ili potreba. Da. A ovo prema niti je počelo biti sviđanje. Što da ste me prije 3 dana pitali, sam bi rekao nema šanse. Od ove dvije djevojke s kojim sam nešto imao ili je bilo nešto, distancirao sam se, sklonio sam se već 2-3 dana su nema ništa. Ko mi ne vjeruje, itekako imaju pravo da mi ne vjeruju. Ali mislim da će vrijeme samo pokazati nešto ako bude moglo. Opet vjerujem da neću moći ništa. Okej, da čujemo Anitu. Sačekajte ljudi da prokomentariš tu po trčici. Ja sam Ivana sa Bilalom Pekila. Znaš, izvini, samo još ovo. Brata ti karaju! Bacu ti karaju! Bacu ti karaju! Bacu ti karaju! Bacu ti karaju! Baca ti na stranu kuća kao mali, a? Baca ti na stranu kuća kao mali, a? Mićo, ne sve me te dira! Ima svi! Mićo! Mićo! Ja ti verujem! Mićo! No ja ne sve tebe da diram! Mićo, sačekaj, idi tamo! Ja mu verujem! Ima Mićo, zove ću se sela! Ima Mićo, zove ću se sela! Sad mi se više sviđa. Ne zanjamo. Mićo, sačekaj da prokomentarišu po trčci. Anita, izvoli. Ja ću ovo još ovo da kažem. Jedina... Sačekaj, Mićo! Ne može celo večer njeca i ti da se svađa. Jeba ću tebe još, brate, što? Tako, daj. Tako, Perco. Kada se, brate, zadnji? Mićo, možda samo da mi ispušiš, Mićo. Perco! Ja sada pušim. Tata ti puši kuna, dobro, čuo sam, tata puši kuna. A što tatu diraš? Tajo, da. A što tatu diraš? Tako, tako. Što tatu? Okej, smirite se, vas dvojica, Mića će da učuti sada ispoštovat će mene. Anita? Mogu samo dodati još nešto. Ajde, Anita, da čujemo pa tebe malo. Ovo sam nešto slično i rekao na intervju kad sam bio nominovan, da mi je nešto postala i omiljena u zadnje vrijeme, hahu. Ova jedina stvar gdje se kajem iz nekih prethodnih odnosa ili u odnosu s njom je to što ono s njom nije potrajalo malo duže. Anita, čuješ? Je li veruješ u ove njegove, u ovo njegove priznanje? Naravno da ne, niti me nešto pretjerano zanima. Ja sam sa njim prekinula komunikaciju jutros. Zašto?
Prvo zbog sebe. Zato što su i ove druge djevojke rekla da prekine komunikaciju. Evo ja ću reći. Prvo zbog sebe, jer želim da ovo 4 mjeseca provedem u miru. Ne želim ovdje da se raspravim sa ljudima i da me provlače kad je crni sto u pitanju. Mir je kada imaš mirne postupke, ali čim radiš nešto moraju da te komentariš. Ne, drugo je zbog mog emotivnog stanja, a treće zbog nekih mojih drugarskih odnosa ili kako već da imam. Tvoj drugarici! Tako je. Platila bila luda da skine Anitu. Tako neki usik ima. Ja sam čak i prišao matoru i priznao joj svoje emocije. Ja sam te napala zbog toga. Okej. Pa da, imam emociju. Imaš emociju? Ti drogiraš, dečko. Daj, bre, pila, nemoj da nas prdaš. Imaš sviđanje. Ali, brate, baš mi se sviđa. Baš mi se sviđa. Ja podržavam emociju, ako možda se rodi za dva dana. Sinoć sam legao u krevet i nisam mogao sad ili nešto da zaspijem. Prije ne mogu zbog noge da zaspijem. Ali, brate, razmišljam o njoj, ne mogu da vjerujem. Svakako imate moje blagost, u meni ne smeta. Njoj sam to priznao. I juče dolazimo do nekih stvari. Ona je meni isto priznala kako je njoj isto lijepo pričat sa mnom. Pričamo o nekim drugim stvarima, nije samo, znaš, realitet, nisu ti fazoni. I sad dolazimo u neku situaciju gdje dolazi do problema da ne možemo da se družimo zbog nekih drugih djevojaka, što drugim djevojkama smeta. Da li Ana Spasojević rekla Aniti da se skloni? Nije mi rekla, rekla mi je ako se družim sa njim, da ne mogu se družim sa njim. Šta je to ako ti nije rekla? Ja sam odebrala stranu koju mi više prija. A ne može to da ti kaže samo iz razloga. Naravno da mogu. Ne možeš iz razloga kad sam bio u nekom odnosu s njom i s Milicom. Ona je se tad počela družiti s Milicom, pit kafu s Milicom, pričat s Milicom. Tako, ako tebi tad nije smetalo, ne može ti sad ovo smetati. A vjeruj mi, Ivana, 100% iza ovog stojim. Ako iko sad hoće dobro u ovom realitiju, to sam ja 1000000%. Samo iz tih razgovora što sam imao s njom. Marko, znam da ti je smiješno. Može li svima biti smiješno, ali da ću vam to pokazati. Ja mu, Ivana, verujem da mu se sviđam. Ja sam i ranije tvrdila da mu se sviđam od prvog dana, još pre ulaska. Neki smo im tad bila zgodna. Ma, džave ti to meni pričaš, ja mislim da sam ti sviđala još kad smo se upoznali na Sistematskom, da si se svađao ovdje sa mnom i vređao si me zato što nisam htjela ništa sa tobom. Ma sve tu stoji što je prije bilo, ali sam ti rekao što sam promijenio mišljenje. Sama se promijenila, nisi ti ona Anita od početka. Ali ja sam njemu navela... Jesu drugačije. Pa jesu. Ja sam njemu navela razloge zbog kojih ne bi bila sa njim. Jel ti voliš matoru? Da je volim, ne volim ja, ali... Pa što si onda tako snuždena? Zato što mi se ona sviđa, ja sam zaljubljena u nju. Tako da, ne zanimam da će ovdje bilo ko da mi veruje. Meni veruje moja najbolja drugarica Aleksandra ovdje. Tako da, ovi ljudi me ne zanimaju. Ni ona me ne zanima da li će da mi veruje. Promijenila sam krevet, mada čujem da je komentarisala u garderoberu da sam krevet promijenila zbog Bilala, tako da ću opet razmisliti da promijenim krevet. Da ne bude da sam tu zbog Bilala i to je to. Šta je sa Miljanom i Zolom? Ljudi! U izolani. Ja si me malo prekrivao, Ivana, stvarno, Miljana nekako mi je sramota majke. Ona se potpuno pogubila žena u reality. Ne znam da li ja utičem na to, ali... Učinilo mi se da imaju... Seks. Ne, konflikt, dobro. A dobro, šalite se nešto, okej. U izolaciju, mislim da neću ići sama, pitala sam Anu Spasojević, ona kaže da nije, da je neprijatno da ide sa mnom. Zanimljivo pitanje, ješ da ide sa mnom u izolaciju, ako si ti normalno, ja njega sprečam da će nešto da jebe. Naravno, ti si prva. Pokušava da preuzme takozvani kokošinjac Marku Markoviću, da je apsolutno nekada... Čućemo i Marka Markovića, ljudi! Smirite se malo! Ako sam već nešto imao s njom, što će mi otići? Ja se izvinjam što je četa razbijena, a evo i svi se svađaju. Dobro, Mića, nećemo sad cijelo večer svađamo ti protiv čete. Okej, to smo završili. Tako je. Matora, dobro večer. Prokomentariše mi ovaj izbor potrčaka. Mićo, idi, Mićo. Šta, jebem ti sad tu dupe. Jebem ti čaleca. Ali ja ću, mama, čerke ti je tu moje godine. Jebem ti čaleca. Što ja nemoj, ma boli me kurac. Jebat ću tebe, brate, što? Nabijem je te na kurac, matori, ja. Jebat ću tebe, brate, zajedno. Evo, evo. Jebat ću tebe i vrata tvojeg zajedno. E tako, fino, u budu. Debra, tebi ženu Hekta Milutin. Može, bravo. Dve godine mlađe od tebe. Tri godine, da. Nabildovan, 5 cm ima više. Ja ću jebat tebe. Pa kako ćeš i mene da jebeš? Jebat ću tebe tvoj tatuću. Pa jebe Milutin nabildovani. Jebat ću ti, brate, tatuću. Znači 2 cm ima više od tvoje žene. Jebat ću te, i bit će pjesma. Ovo su braća usranije gaća. Jebat ću se u Bosnicu, tako.
sebe lažnim brkice. Brkice, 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 brkice. Jeba ću ti čalica brkice, jeba ću ti taj brkice. Jeba ću ti čalica brkice, jeba ću ti taj brkice. Jeba ću ti taj brkice. Peco, Mičar, možemo da zaslušamo razlušamo? Zađajte se, moramo da zaslušamo. Ja došao kod i da kažem, znači jeba što je problem. Ja sam ja Kristo muzeru, kažem i lutim sa 5 cm više, 3 godine mlađi od njega. Je to normalno? I sad ćeš ti moj tatu da kažeš na sebi ženu, kažem i lutim. Pa idi u kurac. Mičo, da si normalno. Dobro, Mičo, ja te volim. I tebe. Milutine, pozdrav. I tebe, i vrata svoj. Pogledaj, pogledaj. Čerka moja moja gore se počeo sam ja da popišem. Tako, zlanca jeba ću zabli, zlanca. Tako sam. Ti si gej, jo si matur i gej. Homofob. Peco, evo ja ću tebe da ispoštujem, pošto Miđa neće da mi ispoštuje. Nastavit ćete, možete da nastavite. Evo, samo da kažem, jeba ću obojiti. Dobro, ne poštuješ me ako nastavite. A prije ću, prvo ću jebat volim na sebe. Prvo ću jebat na sebe. Opet to radi. Jao, Milutine, jao, Milutine. Mićo, matura stoji pola sata zbog tebe. Ivana te opominje 10 minuta. A ne vred. Izvoli, matura. Da li veruješ, da li ti je krivo? I da li veruješ ovo što je Matora rekla? Mićo, idi tamo sve. Misliš, Anita rekla. Dobro, onda čuti tamo, molim. Ne verujem u to što je Anita rekla, nisam verovala ni tada i kad sam pričala. Malo sam hendikepirana što ste... Mićo, aj molim te, brate, da iskomentarišem, jebote. Malo sam hendikepirana... Pita je li može da se promeni izbor potrčaka? Matora, izvoli. Malo sam hendikepirana da komentarišem ovo. Zašto? Pa zato što ne želim da se protumači, niti da dajem, već ako sam ovde ćutim dve nedelje i savijam glavu, neću ni komentarisati. Samo ću reći da, što se mene lično tiče, Bilal me je pitao, ja prema niti nisam imala emociju, tako da mi ne pada teško i prosto smatram... A kako nisi imala emociju? Jer... Okej, seks, sve razumije. Imala sam sviđanje, dopadanje, simpatije. Jednostavno, lepa mi je devojka zgodna. Ti si prema nju bila i nežna, i dobra, i pažljiva. Jesam, Ivana, zaslužila je to njenim ponašanjem prema meni. Ali imam sada neko drugo mišljenje, neka ću ga reći. Smatram da sad nije trenutak da iznesem šta kompletno mislim o Aniti i o njenoj ličnosti. Što sam uvidjela kroz ostalo. Onda se više neću komentarisati ni sa Palčicom, pošto vidim da Palčica dođe, prenese ovo ono, pa onda jedna dočeka Aniti. To sam juče prokomentarisala u pravu si s Palčicom, zato što je ona došla kod mene. Što se ne kažeš i raspisniš njom? Ne, nemam potrebe sada da pričam. Što se tiče emocije, ja i Ivana, meni ovdje za drugari traže dlaku u jajetu. Ne valja kad se ponašam ovako, ne valja onako. Apsolutno sam iskrena u svim odnosima. Ja emociju ne nalazim na traci. Ja sam za 6 godina imala devojku koju sam voljela ko Boga i devojku koju sam bila zaljubljena. Misliš da ona nalazi emociju na traci i on? Ne, smatram da sva ovda omladina meša razliku između simpatija, sviđanja i zaljubljenosti. Da su pobrkali te termine. Bilal je, na primjer, rekao da ima emociju prema Maji, u što mu ja iskreno verujem, ali da se drži principa, ali mu verujem i da mu se sviđa Anita. Zaista mu verujem. Tako se ponaša prija mu i sve. Smatram da mu se sviđala Anita i onda kad smo Ša i ja, kad je on negirao, vređao je i mene i Ša i Anitu. Kad se desilo... A nije bi imao problem isto ko sada kaže. Mislim da svakome ovakva devojka koja je mlada, lepa i zgodna, svakom muškarcu normalnom bi bila privlačna ili sviđala. Iskreno. Jer ti sad misliš da on hoće da se ogrebe, što se kažeš? Ne, ja podržavam, rekla sam na nominacijama što se tiče Bilala, sve što radi, radim i ja samo da bude iskren. Ja nikoga ne mažem, ne lažem u svojim odnosima kakav god bila, da li bili seksualna, da li ovakvi, da li onakvi. Komentarisat ću onako koliko mogu, ne želim da se to protumači na drugi način, jer drugačije ima težinu kad ja komentarišem, da ne bude ti sad ovo, ti ono. Smatram da više ima perspektive ova izolacija nego izolacija sa mnom. Što se mene tiče, nemaju nikakav problem i to je to. Hvala, matora. Hvala vam, ljudi. Možemo da čujemo Milicu Veselinović. Milica, dobroveče, sačekaj. Kako se osjećaš s obzirom da ti sa njim si... Ti si ta devojka koja sa njim ima odnose seksualne... Prepustila si se, verovatno... Pa dobro, evo večera smo zaključili. Si očekivala da će nešto biti ozbiljnije. I on, pa nažalost, niko, ne samo ja, ja ne mogu da znam šta će, da li će nešto da mi traje dugo ili će da mi traje kratko, kakav, koji odnos i sa kim. Što se tiče Bilala, eto, večera smo potvrdili samo da njemu sviđanja i emocije prema devojkama traju kao i seksualni odnos sa Majom Marinković do 2 minuta. Tako da sam ovdje pričao. A ja sa tobom bio duži. Nismo imali seksualni odnos da bi sad mogla da ti kažem koliko mi je trajao i da li je sa mnom bilo duže ili kraće, ali tako da to je toliko o tome. Njemu su se već par, koliko, 10 devojaka svidjelo od kada je došao. Ti nisi imala seksualni odnos sa njim? Pa vidjet ćemo u četvrtak.
Gledaoci već znaju, ne, to ne, ne, da ne, za da vidite slučaj neko drugi. Za drugari ne znaju. Samo je poenta da li ćeš da, da žive, evo, neka da li će oni ovde da žive ulaži 7 dana ili 2 nedelje. Ne, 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 neka bude poenta četvrtak. Ivana, samo molim. E, hvala da upišu, pošto ne znam kako je ovo najgledanije bez, bez vaših predloga. Samo, da, samo nešto da dodam. Izvolim, ja sam, kako se zove, ja sam ovaj, Ivana, ja sam i danas iz emisije podele budžeta negde naslutila da može ovo da bude. Po načinu kako je pričao Niti, po načinu kako je pričao meni, apsolutno razumem da se više zalaže za, kako ti kažem, straight te veze, da, nego za istopolne veze ili za bilo kakav odnos, kao i mnogi zadrugari koji ćute i neće da kažu u kući, jer, na primjer, devojka kad je sa više muškaraca, to je u redu, kad je sa mnom, nije. Ali ja nemam ništa protiv da to neko kaže, tako da ja to razumem i podržavam svako ko ima to mišljenje i nemam problem sa tim da se razume. Tako da, to je to. Mice, se ti to kažeš što si imala seksa bila lom? Samo da stanem u okru Jovane, a to je da se ona konstantno dovodi u neprijatne situacije. Čekaj, pa pitala sam nešto Milicu, sačekaj, Brendone, ti kako Marko Smijić otišao ne zaklapaš. Šali se malo. Ja volim kad ti pričaš. Ja se kaješ? Pa nemam za šta da se kajem. Meni je šta god da je bilo sa njim, meni je bilo lepo u tim trenucima. Sad, ja da sam znala šta će, koliko da traje, koliko će da traje odnos sa njim. Ne, to si već rekao, sad imam konkretno pitanje, ali se kaješ za seks? Pa nekam se ni za šta što sam uradila. Znači, ne kaješ se za seks? Nekam se ni za šta. Ja pitam je se kaješ za seks, kaže ni za šta. Ja okrenim ti u ploču. Ja sam rekla šta sam imala. Ti konkretno pitanje imaš. Pa nisi rekla. O tome se radi. Pa rekla sam, ja seks nisam imala. Ukoliko jesam, četvrtak i to je sve. Okej, hvala ti Milice. Dejan Spasović. Ana, od kada ti nosiš naočare u emisiji? Naočare? Svi nosi naočare. Plače. Da, plačem. Ne, stvarno te pitam. Večera sam stavila, nisam spavala, Ivana, ništa, Mića delio budžet do 9. Nemoj da našminka nas. Da, delio budžet do 9, ništa, oka nisam sklopila, nije mi dobro, tresem se. Dobro, ne moraš sad ići. Dobro, pa još kinuću ih ovde. Je li tačno da si rekla Aniti da mora da bira da li će da se druži sa tobom ili sa Bilalom? Ne, nisam joj rekla da mora da bira da li će da se druži sa njim ili šta će da radi. Rekla sam joj da ja ne želim i to je moje pravo da imam komunikaciju bilo kakvu sa njom ako je on odnosno sa njima. I to mi je nenormalno i šta treba da sedim sa njima? A bilo ti je normalno s Milcom pričati? S tobom ne pričam. Šta trebam, da sedim sa njima, se zjebamo svo troje, pa ajde kao, šta bude? Ana, ti si njemu rekla na predresu prošlom da nećeš da pričaš sa njim. Da, i neću, nemam komunikaciju sa njim. Vi ste imali neke, ne znam šta je ono, pa sad opet kažeš da nisi. Ne bitu, komunikaciju, flertovanje, zezanje, svađanje. Ne, nismo imali komunikaciju. Sve što je... Ne, nismo imali komunikaciju, imali smo sinoć kad sam ja prišla, kad sam čula da je on to rekao. Ja pričam, sad ti pričaj posle. Kad je rekao to što je rekao, ja sam samo pričala da kažem, meni ona ništa nije obećala, nisam ja tražila da ona meni bilo što obeća, samo sam joj rekla da je normalno. Može da radi s njim što hoće, može da bude u vezi s njim, može decu da pravi sa njim, ne zanima me, ali onda ne može da ima sa mnom komunikaciju, ne može sa mnom da bleje, ne može sa mnom da menja stvari, da robu, da jede sa mnom. Kako se ti s njom mogla družiti? I ostalo. Kako si onda ti mogla sa Milicom? Ja sam s Milicom, nisam družila s Milicom, mi smo pričali 20 dana. Milica smo pričali, ja ti kad si ustala i izjavila da ti se bilo sviđa. To sam ja lud, boga mi. Ja bi nju razumio da traži ovo samo sa Nitom. Naravno, Miljanu je uvek u pravu kad sam ja u pitanju. A gori je bilo tek s Milcu. Nego znaš šta je fazon? Ne. Kaže Anita da su devojke u kući dobre s njom jer je se plaše da neće da im muškarca uzme. A vidi ovo, a najlakše. Apsolutno ne, evo, ne moramo budemo dobre Nitom. Ne, mislim samo za Anu, mislim generalno. Znam ja. Ivana, vidi ovo, puno je lakše doći Aniti reći nemoj se družit s Bilalom, nećeš biti dobra sa mnom, nego na primjer Milcu. Pa ne, ja samo zato što se sad radi o meni. Ne, nismo, okay, hvala. Ne, nismo, nismo meni jedna devojka ovde nije problem, a ti si rekao... Anđela, dečeš, Anđela! ...za stolom, da se družiš isključivo sa mnom, zato da se matora ne bi približila meni, da sam ja jedina devojka na kojoj si ti ljubomorna u kući vezano za matoru. Zato što se češkala sa njom. Ok, ali samim tim nemoj... Ja sam ljubomorna za svaku devojku koju njoj blizu. Naravno, ali zato nemoj da generalizuješ, nego slobodno kaži... Mirica, to nije samo moje mišljenje, to je mišljenje cijele kuće. Ok, mene zanima tvoje mišljenje, sam trenutno jer smo mi u priči. Do nekle je i moje mišljenje. Ok, ako je tvoje mišljenje, veruj mi da grešiš. Ok, hvala vam ljudi. Anita i Bilal su definitivno zvanično po trčci. Ja bih voljela da čujem Anđelu Đuričić. Anđela, ustani.